Metovnica ima šansu i mora da ima šansu da preživi. Metovnica mora da živi. Metovnica je na najlepšem, jednom od najlepših mesta u našoj opštini. Metovnica. Radna mesta u Metovnici postoje, samo ih treba vratiti. Nije ih ugasio Miki Janošević, niti most. Ta radna mesta su ugašena pre 8 do 10 godina. Ja garantujem, potpisujem, obećavam vam da će Metovnica imati plaćenog sekretara mesne zajednice, da će imati čitaonicu gde će raditi žena, osoba, muško sa ovih prostora, gde će imati ambulantu gde će raditi medicinska sestra koja ima srednju školu koja je sa ovih prostora, gde će raditi domar. I peto radno mesto koje vam obećavam, to je mesto koje će imati čovek iz Metovnice u Veću. Ovde u Metovnici prva kapitalna stvar koja će se uraditi je istureno odeljenje Instituta za bakar i tehničkog našeg fakulteta u Boru. Istureno odeljenje u Metovnici, vidim da ima dovoljno prostora, gde će studenti dolaziti da obavljaju praksu i gde ćemo na taj način uposliti još nekoliko ljudi na tom prostoru. Samim tim će deca koja studiraju da vide šta se ovde dešava na ovim prostorima i sa nama zajedno oni će biti brana ludilu. Svako selo iz budžeta grada Bora dobija, zavisno od veličine i od problema koje ima, od 30 do 50 miliona, pamtite šta govorim, na godišnjem nivou za potrebe uređenja sela. Tačka. U ovom trenutku, vi, Metovnica, Zlot, Švarbanovac, Gornjane, cifra koja se dobija iz budžeta je između 400 i 500 hiljada. 3. aprila mi odlučujemo o životu ili o nestajanju. Ja nemam slobodu, vi nemate slobodu. Pored ostalih stvari, mi se 3. aprila borimo za slobodu. Mi smo izgubili slobodu.